Ivanović, bokserski klub Radnički Beograd. Čekamo, sve je spremno, ovde pored nas je Alen Mašović, on će krenuti ka plavom uglu. Kao što smo rekli, za njega vidjet ćete veoma srčan, hrabar bokser, čini mi se super teška kategorija, a kod nas zaista ima pravih divova. Ono što smo gledali i u Superligi i u regionalnoj ligi, videli smo boksovo je on i sa Veletićem, sad će boksovati s Vladanom Babićem, tu je i Sanil Hasa, to su sve momci po dva metra, mnogo veći, teži od njega, ali Mašović se hrabro nosi sa njima, a vidimo sada ka crvenom uglu krenuo je i kapiten Sombora, kapiten reprezentacije Srbije, četiri puta šampion Srbije, tri puta učesnik evropskog prvenstva, učesnik svetskog prvenstva, učesnik VSB lige, osvajač beogradskog pobednika 2016. kada je u finalu pobedio Mihaj Nistora, koji je nokautirao Anthony Joshua pre nego što je Anthony Joshua postao olimpijski pobednik. Takođe, borio se Vladani protiv dvostrukog evropskog prvaka Viktora Vikrista, ukrstio je rukavice u VSB ligi sa Joy Joyceom. Možemo reći slobodno, preiskusni Vladan Babić, potpuno zasluženo kapiten reprezentacije Srbije i naravno kapiten Sombora protiv, moram priznati, neugodnog Alena Mašovića. Da. Malo pre si pomenute teškaše, mi sada imamo širok izbor teškaša, govorim sada za region gde će ta konkurencija napraviti da bar dvojica mogu trojica osvojiti medalje. Imaju sve bivše republike odlične teškaše. I kod nas ima njih. U principu uvek je nekako najteže da sa teškašima, teško da... Da, ali su to vrhunski bokseri. Da, da, i dobro školovani. Retko kad imaš, postoji generacija teškaša, kod nas u regionu se napravila sad jedna generacija odličnih teškaša koji će međusobno biti konkurencija u regionalnom ligi. Krenuo Mašović sa snage. Ide Mašović, agresivan je on, nema šta. Evo sada pogađa Vladan Babić. Uzvraća Mašović. Iznervirao je malo Babića. Sad Babić kreće da mu to vrati. Ali bukvalno ga iznenadio. Nešto slično smo gledali kada je Alen Babić, sada profesionalac iz Hrvatske, koji ima sedam pobjeda nokautom, kada je boksovo za Sesvete protiv Vladana Babića koji je boksovo za Loznicu. Slično je kao Mašović boksovo, dosta nisko, dosta bačenih udaraca iz klinča. Dobro nisko, ali ipak onaj Babić mnogo visočiji. Da, visočiji. On je kao ovaj Babić, evo. Agresivno ide Mašović. Čeka ga Babić, naravno da... Sad Babić hoće da vrati isto merom, nema potreba, on samo treba da snimi, ovaj da smiri boru. Pogledajte kako je agresivan Mašović. To je ono što sam rekao za njega. Nikada se niko nije baš sa Mašovićem, da kažemo, da ga je lako pobedio. Veliko po meni iznenađenje, veliko pojačanje u teškoj kategoriji. Momak koji svim srcem boksuje, naravno da teško može sa ovim velikim teškašima, ali pogledajte koliko srce ima Mašović i kako je otvorio prvu rundu protiv zaista pravog kolosa, pravog super teškaša Vladana Babića. Opet kreće Mašović sa tim poskokom prednjim krošeom. Zanimljiva borba, ne mogu da kažem odlična, ali zanimljiva. Pitanje je da li Mašović ima snage da ovako visokom tempu nastavi protiv Babića. S druge strane, nema ni drugog izbora protiv Babića. Mora da krene tako žestoko. Ne znam kako bi mogao drugačije da boksuje. Osim matacima, a zato treba mnogo kondicije. Još 10 sekundi, da, do kraja prve runde.
Da. Knockdown, teški udarci Vladana Babića. Malo se naljutio pa je zadao i daje udarac dva posle stopa. Najbolje bi bilo da se prekine ovaj meč. Da će to Bašić, da. Da, dobra odluka Milivoja Bašića. Hrabar je zaista Alen Mašović. Srčano je krenuo protiv kapitena Srbije Vladana Babića. Rezultat u ovom trenutku i da kažemo za kraj ovog meča je 18-4. Naravno, nije završeno, postoji i revanš koji će biti u Beogradu, ali velika prednost za bokserski klub Radnički. Možemo reći čak nedostižno, 18-4. Apsolutno nedostižno. Meč je za dva dana, tako da veliki favorit u tom revanšu je bokserski klub Sombor. 18-4, ali došlo je do prekida, ovde nema šta da čekamo rezultate. Prekidom u prvoj rundi pobedio je kapiten Sombora Vladan Babić. Evo još nekoliko udaraca posle onog aperkata u jetru, posle koga se predstavio Alen Mašović. Gospodine Bajroviću, završeno je prvo kolo, da kažemo, ne prvi meč, da kažemo polufinala Superlige Srbije između bokserskog kluba Sombor i vašeg, možemo reći i bivšeg, ali opet nekako uvek vašeg bokserskog kluba Radničkog. Da. I gledali smo odlične borbe, mislim, ovaj rezultat je nedostižan stvarno, čekamo Beograd. Tako je, dakle, sutra ćemo pratiti meč između Crvene zvezde i Naisusa u Beogradu. Preko sutra je revanš između bokserskog kluba Radnički i bokserskog kluba Sombor u Beogradu. I onda na kraju selimo se u Niš, revanš meč između Naisusa i Crvene zvezde. Zadnji polufinalni meč. Tako je. Hvala vam što ste pratili prvo kolo, prvi meč, da kažemo, polufinala bokserske Superlige ovde u Somboru. Hvala vama, gospodine Bajroviću. Ostanite uz Arena Fight, pratite najbolje borilačke sportove. Arena Fight, više od borbe.